Može. Zdrav Srba, jesi dobro? Nikad bolje. Tako dobro izgledaš, tako se i... Pa smršao sam malo, propao sam, mnogo radim pa sam propao. Čekaj, šta te navelo da propadneš? Život težak. Veliki rad, ne spavam po 2 sata dnevno. Čime se baviš sad u životu? Šta radiš? Obezbeđenje, dobro? Evo, znamo da si bio na potpisivanju, to jest na snimanju profila za Elitu, jesi spreman za reality, bio si već u jednom, znaš kako je to bilo? Znam sve, bio sam sa gospodinom Mastorom, evo sad je, Mastore, pobjelio si ljepotane moj. Tako je, brate. Jesi sreć. Idi do pobede, brate. Šta misliš, kako će biti u Elitu? Ja mora da bude najbolji. E, ti si imao onako bombastičan ulazak u parove, kako će ti ulazak biti u... Još bolji. Toj ulazak je bio konfliktan. Jeste. Pa za neke, u nekim situacijama, da, sjećaš ti se, Mastere, oni ljudi koji su me nervirali, koji me nisu privlačili, oni su za mene aj zdravo. Znači, ne postoje. Isto kao što sad ljudi koji će da uđu, isto mi se ne sviđa. Tako jesi odgledao da, da ko će da uđe, si propratio? Da. Ko ti se sviđa, ko ti se ne sviđa, si napravio selekciju. Ljudi, imao li nešto drugo, samo stari ukućani, ne sviđa mi se, više njih, a vidjet ćete polako. Stefan Karić ti se da, sviđa? On je dobar omak, on je Stefan Karić. A Ivan Marinković? Ivan Marinković je o pokojnicima sve najbolje, idemo dalje. Čekaj, ima neke devojke da spomenu, ima neka koja ti tu zapala za okrasu. Marino se Marinković. Čuo sam, dolazi Mina Vrbaški. Što može da bude dio mene i dio moje budućnosti. Opa, pa baš lepo. A kako ti se sviđa Ana Nikolić? Ona je muškarac. Pa nije, ona je žensko, ona nije muškarac. Pa što je on sad? Ona je promenila, ona nema... Pa nikad u životu ne bi bilo... Okej, ali ona ulazi s dečkom. Ne, ma kakvi, pa u koji je dečko, ona je? Da. Ajde. E, a reci mi kako ti se dopada, znamo da će mnogo da provocira, siguran se će provocira Uroš Stanić. Onaj mali. Onaj, neka stavi, donjeću mu iz Crne Gore dupli puder da ima da se maže. Ako to prenesite mu slobodno, Urošu Staniću. Dobro. Neka podeli sa Anom Nikolić puder. Čamban, e, bravo, to je, oni su par, Uroš Stanić i Ana Nikolić, onaj će da pođe u zaborav, onaj, kako se zove onaj, njenoma, on će da pođe da, on da lazi preko puta, ja gledam, da sam, kako se zove onaj? Stefan, gdje se zove? On će malo stavno. Pa dobro, eto. Koji ti je motiv ulaska? Niko ispred, da budem najbolji. Kao što volim, želim nove izazove da oprobam i to je to. E, a s obzirom da znam da ti si onako srčan, ne biraš situaciju kada ćeš burno da odreaguješ, imao si konflikti sa Strahinjom, ako se ne varam. Da li se plašiš, zato što ovde možda budeš diskvalifikovan i da sve izgubiš? Dobro. Da li se plašiš da takav možda budeš u Eliti? Pa da. Ali mislim ne. Sad ću da vam kažem, mnogo sam spreman, tada nisam bio spreman, sad sam mnogo spreman, tako da mogu da izađem, da isprovociram svakoga. Ali rečima, fizički? Pa rečima, ba neće, ja nisam ušao da se bijem, ušao sam da pojim. Pa dobro, ni u parove nisi ušao da se biješ, pa si se pobio. Pa sa Strahinjom. Pa udario sam ga zato što je pričao, jestam, ali zato što je pričao neke nebuloze. Da. To sam ja to uradio. Dobro, ali svesni se da će biti provokacija, da će ljudi pa, da te izmišljaju neke stvari o tebi koje verovatno nisu istinite koje će tebe da izrevoltiraju i dovedu do ludila. Kažem ti, da li si sad nojako psihički stabilni? Spreman sam na sve. Bravo. Jednostavno, ovo je reality, ljudi, idemo do kraja. Ako sam ušao, nisam došao da izađem, ušao sam da pobjedim. Mm-hmm. I to je moj motiv, ušao sam da pobjedim. I vjerovatno, ako stanem, ja ću da pobjedim. Evo, danas je bio još jedan tvoj kolega Crnogorac, Nikola, jesi ispratio? Na nešto sam iz Podgorice. Vidio, da, čuo on sam je kum od Mladena Vuletića. A, Mladen, drugo moj, pozdrav za Mladena. I bit će vas dosta tamo iz Crne Gore, evo, spekulišite da će se vratiti i Anđela Đuričić. Kako ti se ona dopada, Anđela Đuričić? A, posle onoga što je radila, a ne može da mi se dopadne nikako, ono, nikako, znači ono samo abnormalni ljudi rade. I onda kukulele što sam uradila nema, napravila si, to je to, znači ostajemo na tome, napravila si to i traje priča. Idemo dalje, zašto sad? Jesi li to željela? Jesi? Zašto si uradila? Zašto se kaješ? Poslije jebanja nema kajanja. Je Crna Gora to oprostila, to ponašanje, to sve što je radila? Pa, nisam mnogo zalazio u teme Anđele Đuričić, ali sam čuo mnogo negativnih stvari što se tiče nje. Što je napravila, kako vidim što, ćao, brate, ćao. Što je napravila mnogo, tako da me ne interesuje to.
znači nema s njom nikakve priče. Ako uđe tamo, ako krene nešto... Pa nisam rekao da nema nikakve priče. Ne, slušajte. Ajde. Čekajte da vam kažem, nisam rekao da ću da budem s njom. Ne, to definitivno ne. Definitivno ne. Mm-hmm. Tako da... Kakva ti deluje kao devojka ovako, zgodna, lepa ili šta? Poslije, ona je lijepa, ali poslije nekakvih situacija ne znam što da mislim. A čekaj, šta bi ti sad, evo kako je situacija, ti uđeš i nađeš devojku koja ti se svidi, odlepiš za njom i ona hoće da ti sisa prst, hoće da ti radi sve one stvari koja ona radila jebimo, odvezano, majka, šta bi radila? Ti ovdje gadi mi život jedan je bio, šalim se. Ovaj, a to ona radila sve, pa šta, ali kako ćeš ako ti se svidi, kako bi ti to njoj zabranio da ti sve te stvari radi? Ali ne bi mogo. Ne bi mogo normalno da bi mogo. Da. Zašto bi ja nešto dozvolio što ja ne želim, to jest ja bi možda želio, ali u javnosti ne. Ja. Srboljubi, šta ti kaže majka, pošto a dosta si vezan... A odmah je rekla, vezano... neću da gledam reality. Odmah je rekla, neću da gledam reality. Odmah je to i vezan sam za majka, to se da. Skantio. Da, jeste, da. Šta ti kaže, neće da gleda, rekla, zbog čega? Rekla, znam kakav si, ja to neću da gledam. Mene srce dok i ne, ja to neću. Tako mi je rekla. Odlično, super. Pa eto, mi ti želimo puno sreće i da negde ovaj, vidimo se na lekarsku. Samo da kažete, želim vam pobjedu. Kaži. Pa dobro. Da. Ajde, želimo ti pobjedu. Pa, pošto ti želiš da pobjediš, šta ćeš da nudiš da budeš najbolji i da pobjediš? Ja, kao što sam već rekao, to sam rekao i unutra i šta im iza toga. Ako ja pobjedim pola mojeg honorara, idu u humanitarne svrhe. A šta ćeš da radiš da budeš pobednik? Sve i svašta. Šta je to? Sve. Evo vidjet ćete, ako budem ušao, očekujte ne očekujte. Biće i seks i svašta. Naravno, pa što da ne bi bio seks među kamerama, zašto sam ja... Jesi već imao seks pred kamerama? Yes. Imao čovjek, imao sve žene tamo. Ja ti ga ko zna, mastore zapamtioš i sve. Da. Mislim na reality, mislim da li može da ispliva nešto tog tipa, da se snimao privatno, da ima neka devojka ne, koja ne, snima. Ne, nikad u životu, to ne. Niko neće... To nisam radio, niti sam se snimao, niti to, pa nisam da ja, snima... nisam ja porničar. Čekaj, da se tajno snimala pa isplivala? Ne postoji. Ne bi se postideo da se pojavi? Pa ne bi se postidio i zato što znam da to ne postoji. E sad, ako je neko nešto uradio ovako, ali mislim da nije. Da, super. Znači... Gospodin, sam mi baš favorit. Eto, bravo. Znači, seksa je bez pokrivača, može sve. Da puca sve to. Ja mogu i gošt, sad da se snimamo, četiri. Hvala puno. Divan si. Čekaj samo da te lepo malo snimimo. E, za, da. Za profil. Bravo, Srbolje. Au, ajde pokaži to. Nisi, boga mi. Najbolji. Ovde gledaj, ovde. Ovako. Mastur. Mastore, što ti nećeš u rijaliti? Reklame dao za naše probleme, ne možemo ništa da stavimo od onoga. Mastor na svakom snimku. A ne, bret, Gogido je, brat, odmah su mi pisali, bit će Gogido, ono... Ti si, brat. Ja sam te ispratio paru. Srboljub, ulazi tvoj drug Elvin Kadrč, kako ćete se snalaziti tamo? Ja ne znam ni ko je on, niti postoji, taj čovjek ne postoji za mene, ja u stvari nikad nisam ni čuo. To tako vidim da se priča, ali ne znam niko je to. A Mili? Mili mali patuljak, ali ja bi volio da uđe. Volio bi Mili da uđe, a što bi mu radio? Bio u Crnogoru na Džubudve, bio mi, ali je pobjegao dugo. Znamo šta si mu radio u parovi. I radit ću mu opet tako uđe, ali on neće uđe. Neće uđe, ali mogu da vam kažem da će mnogi da skinu maske. To je definitivno, mnogi će da skinu maske, tako da to je to. Zvezdan ćeš da skineš maske? Kome? Zvezdan. Ko je Zvezdan? Kako se pozivao? Slavnić. Nisam čuo. On nešto je sa Anđelom pravi. A to, ma ne, to je stari čovjek, on ima svoju prošlost, tako da me ne zanima. Hvala ti puno. Zanimaj, to je to. Hvala ti. Ljudi.